Ne može ništa da se izgura redovnim putem. Tako da se da je ovo neka moja kao borba sa vetrenjačem. Ali neću da stanem. Znači, ja dok imam tu udo, ja ću dolaziti tu. Evo sad dođem tamo, mene ne puštaju. Nema nikakvo sudsko rešenje da imam zabranu ulaska u firmu. Onda ne daju mi nikakav uvid u poslovanje. Oni okreću te pare, mojih tih 12 miliona dinara obrtnog kapitala, moje pare, oni to okreću, uzimaju pare i tako dalje, a ja od toga nemam koristi. Ja se u svojoj firmi osjećam kao prognanik sa Kosova i Metohije, koji je tamo prognan od nekog šiptara i napustio kuću, firmu koju ima, šiptari zauzeli, on je došao ovde na kuhinju, narodnu kuhinju, a vodi se kao vlasnik da ima tamo silnu imovinu koju ne može niti da koristi, niti da ima neke vajde od toga. E, isto je takva moja situacija. Jug Media.